Tranzicije iz detinjstva u odraslo doba zajedničko je za mlade u različitim delovima sveta i različitim sociokulturnim kontekstima. Mladi širom sveta dele iste razvojne izazove, interesovanja i brige. Izazovi u društvu, izazovi u porodici, uticaj spolnih faktora, fobije, pritisci, očekivanja. Problemi koji najviše pritiskaju mlade, u smislu da ih više od trećine doživljava kao veće ili velike probleme, malo zanimljivih mesta za izlazak, nedostatak slobodnog vremena i dosada. Višemljavi telefoni apsolutno nemaju nikakvog smisla i koncentracija i fokus su izgubljeni zbog njih, ali problemi naravno nisu. Da, problemi su svuda i svakodnevno. Jednostavno, meni su izlazi svega ovoga moji prijatelji. Fokus nam nedostaje, sve nam je dosadno, nebitno i ne vidimo svrhu ničeg. Telefoni i tehnologije nam remete lični mir, a opet ne možemo bez njih, zavisni smo. Meni je problem motivacija, prosto ne mogu da se koncentrišem na bitne stvari. Misli mi lete na sve strane. Vreme, nedostatak vremena je veliki problem, jer mi ne koristimo vreme na dobar način, iako imamo i više nego toga. Da, naravno, slažem se s vama, vaši problemi su i moji problemi. Učenici, mladi ljudi, puni poleta i vizija, sa svom energijom i elanom koji su im u toj životnoj dobi tako izdašno dati. Ali isti ti učenici u međuprostoru između očekivanja drugih i različitih medija koji im odlače pažnju, naročito telefoni, gde moraju da se izbore sa samim sobom. Stres je uvek prisutan i gotovo da su već naviknuti na njega. Taj stres koji oni dobro nose ne može, a bez da ne uzme nešto. Nešto što se ne vidi jer se nalazi u našem biću.